Ko si? Šta voliš? Gde izlaziš? Šta baš i ne voliš? Kako te zovu? Koja si skupina? Imaš 5 minuta. Tvojih 5 minuta slave. Sredom od 12 do 13 časova. Tvojih 5 minuta. Za koga navijaš, bre? Prijavi se na invoditelj@gmail.com. 12:35, ukoliko ste se vi možda prijavili na invoditelj@gmail.com, uskoro očekujte poziv nekog od naših odavde, pa ćete možda dođete na mesto mog gosta današnjeg. Pre svega, dobar dan. Ćao. Ćao. Pravilo, moram i tebe ne da te upozorim, nego da ti nagovestim, ja volim najviše goste da se predstavljaju sami. Dobro. Moje ime je Matić Slavko, rođen u Novom Sadu, 73. godine. Ali tu već ide ono tik. Znači kao znamo ko je. Cenzura. Dobro. Sve u svemu, hobi mi je muzika, band se zove Zbogom Bruce Lee, za one koji znaju, koji ne znaju, nije ni važno. To je to. Zbogom Bruce Lee. Je mogu da kažem da je dan sa nama Zbogom Bruce Lee ili da kažem da je Slavko sa nama? Možeš da kažeš da je duh Bruce Lee-a. Duh Bruce Lee-a. Ovde je prisutan na Radio In. E, ajde, odmah ćemo ovako da te ja pitam zašto naziv tog benda. Pretpostavljam da nisam jedini koji ti postavio to pitanje, ali evo, za naše slušalce da... Vidi ovako, znači, pre 21 godinu kad smo mi osnivali bend, onda potpuno hteli smo samo da bude smešno nešto. Avaj. I ništa dalje. Međutim, pošto je to jedno od najčešćih pitanja koje nam ljudi postavljaju, onda smo naknadno smislili jedan odgovor koji može da se usvoji kao tačan, a to je da, mislim, ja sam ta 70. godine generacija, znači Bruce Lee je tada bio, nije bilo ni Jackie Chana, ni Stevena Seagala, ni ovih Vin Diesela i ostalih frizera. Tako da je Bruce Lee bio jedna jedina i najveća legenda i on je simbol zapravo našeg detinjstva. Tako da, zbogom Bruce Lee, zbogom detinjstvo. Zbogom detinjstvo. Ono što je interesantno i što sam ja upoznat sa bendom Bruce Lee je nešto što po meni, na primjer, mi delovalo nespojivo. Dobro. Punk rock i vojvođanska etno muzika. Pa da, pa to je bilo onako, znaš, doduše na našem prvom demo snimku se još pojavljuju i tamburice, znači to je ideja koja je od početka bila sa nama, međutim trebalo je da odrastemo, sazremo i da prođe neko vreme da bi to mogli da zapravo spojimo, čak i tehnički, ne samo idejno, već i tehnički je to dosta zahtevan poduhvat. Ali evo, sad kad smo to uradili, možemo da kažemo da je da smo u enciklopediji svetske popularne muzike upisani tamnim slovima, pošto smo izumili novi pravac. To evo i tu ćete pitati, baš za to, za taj naziv, odakle opšte ideja da se spaja, pa slušam, pod navodnicima nespojivo? Znaš šta, mi smo Vojvođani, odrasli u Vojvodini, svaki nedeljni ručak se slušao Zvonko Bogdan, tako da neko bi poludeo toga, a nekom bi to ušlo pod kožu kao što je slučaj sa mnom. To je sa jedne strane, a s druge strane, kao urbana i normalna mladež, kakve je danas sve manje, mi smo odrastali na rock'n'roll zvuku, čak na, uslovno rečeno, malo tvrđim zvucima heavy metala i punka, hardkora, tako da kad se to sve spoji zajedno, onda jednostavno u bendu Zbogom Bruce Lee imamo ono sve zajedno što volimo. Zbogom Bruce Lee band koji je 21 godinu, si rekao, pa da. Postoji, nastupali ste širom naše lepe zemlje. Ti si, momče, imao 3 godine kad smo se osvojili. 3 godine, da, bilo je to. A vidi sada. Vidi sada. Rada vrkovi se. Ali evo, po tebi nikad ne bih rekao da je toliko godina prošlo. Pa slušaj, rock'n'roll podmlađuje. Podmlađuje? Tako je. To sam ja negde čuo. Da. Teo sam da te pitam, vaši neki, gde u stvari ljudi mogu da vas čuju? Pa slušaj, na primjer. Mogu da nas čuju. Za vikend. Gde god nas pozovu, sad smo svirali u fabrici. Volimo ponekad da se pojavimo i u matičnom gradu, ali znači sviramo Vojvodina, Srbija, bili smo proletos na Kosovu, idemo sada sviramo Šibenik, Zagreb, Sisak, Split, Slovenija nas čeka u decembru, tako to je to. Znači širite se lagano. Pa pazim, proširani smo, mi već tu je negde krenula priča od 2005. kad smo zapravo ispojili taj punk-buraški zvuk, vrlo brzo smo mi, to je već bilo drugo vreme u odnosu na ono 90. kad je sve bilo zatvoreno, tako da vrlo brzo smo mi izašli u region, znaš, tako da imamo čak i nekoliko nastupa u Mađarskoj, Poljskoj, Nemačkoj, Italiji,
Slovenija, Bosna, evo Crna Gora, tamo nismo još nikad bili, a ima par lepih festivala, mislim da, nam je to sad neki cilj, onda je ceo SFRJ pokriven. Pokriven, da. Pretpostavljam da ćeš reći da je naša publika verovatno najbolja, ali me interesuje... Nije na ovoj naš najbolji. Nije? Mislim, mi imamo u Novom Sadu, koji je inače težak grad po tom pitanju, mi imamo neku našu fan bazu, ali Evo, to sam recimo, da pitam. Evo recimo Subotica, ne znam zašto mi pala pamet, gde imam divnih prijatelja, ali tamo se teško prolazi. Teško se prolazi, verovatno zbog ostalih žanrova muzike koje, zašto ne znam, ali ne bih komentarisao to. Teo sam samo da te pitam, kakav je odziv ljudi na ovo što vi radite, tipo ovaj vojvođanski zvuk, etno? Da. Pa vidi da ti kažem, mi smo sa uvođenjem tamburica smo zapravo proširili opseg publike. Znači sad bukvalno sviramo od 7 do 107 ili od 2 do 102 u stvari, to je preciznije. Tako da dolaze ljudi koji vole tamburaše, pa mogu da ih čuju, dolaze ljudi koji vole rock'n'roll. Sa uvođenjem tamburaša, znači morale da se napravi kompromis malo, tako da je električni deo benda je sad malo tiši. Tako da i u tom smislu smo uslovno rečeno zlobnici bi rekli komercijalniji. Ili prodali ste se. Ali, na primjer, možda negde u nekoj budućnosti postoji mogućnost da se uvede još nešto. Tipa trube neke, nešto, trubači. Pa vidi da ti kažem, ne, na našim albumima mi uvodimo i imamo redovno i trubu, imamo klavire i takve stvari. To je za album naš. A uživo nastupali smo, recimo na Exitu smo nastupali sa duvačima. Ja sviram instrument koji se zove kazoo. Redovno na svirkama, tako da što da ne. Recimo, ideja mi je da imamo dobrog prijatelja Maksu iz Sivca koji svira gajde. I to bi recimo moglo, to je isto tradicionalno. Da vidiš gajde, to mi nije palo na pamet. Da, to je tradicionalni vojvođanski instrument, čak stariji od škotske gajde, a i ima one duple, tu dvojnicu takozvanu, tako da je i savršeni zvuk da je od Škota, međutim, eto, Škoti su se prvi setili, brendirali tu stvar. Tako da, to bi se uklopilo. Recimo, eto, to je možda neka sledeća ideja. To sa stvari je neko sa strane brandirao, a mi proizvode, da kažem. Mogu, znam samo sa sigurnošću da recimo gusle nećemo nikad koristiti. Dobro. Pritom ništa, ne mislim loše naravno o tome, ali jednostavno ne ide. Nekako vam nespojivo to deluje. Da. Pazi, sve je moguće osim drvenog šporeta. Tako da nikad se ne zna šta može da se desi. Slušaj, Rambo ima onaj koncert sa bojlerima, tako da može još porak. Bože moj. Evo, stigao si u emisiju tvojih 5 minuta. Naš prijatelj iz Renjanina, Pantaš je klenavta, recimo on je virtuoz na šupljoj tikvi. Tako da, znaš. Svašta može da se uvrsti u to. Pazi, mene iskreno, kad sam ovako čuo, deluje mene spojivo rock i nešto sa strane. To mi je ono kao rock pa rock. Pa jeste, mada, znaš šta, ali to je taj... Ali evo, kad vas čujem, vi ste definitivno pobili tu teoriju. To je taj, ja to ne volim, ali to je taj, znači, world music, sve to može da se podvede pod to, znaš, nije to, u tom smislu nije to sad ništa, da kažem, novo je jedino što niko pre nas nije begeš i tamburicu, odnosno, bas primo, u ovom slučaju, spojio sa gitarom, znači, tu smo pioniri. Ali spajaju se razni instrumenti, mislim to. Imaćemo i neka pitanja vezana za muziku gde ćeš ti biti stvarno merodavan da mi odgovoriš na to. Imaš 10 pitanja, to jest imam 10 pitanja spremno za tebe. Pa ako si spreman, možemo da počnemo. Nisam, ali ajde. Evo, da li stavljaš zimnicu koja ti je omiljena? Pa ne stavljam zimnicu. Nažalost, nešto se malo uzme od iz tazbine, a ostalo se kupuje u ovim popularnim marketima. Dobro, znači biti ne da jedeš. Da, pa jedu kako ne, kiseli krastavčići. Kako ne, paprike. Kornišoni, kako se zove, no? Kornišoni, da. Da, idi. Prva stvar koju bi radio da imaš čarobni štapić? Učinio bi da ceo svet bude srećan. Što je naravno nemoguće. Pa ne znam, znaš šta, gledao bi da nekoj grupi ljudi, bar koji poznajem i koji pratim, ona je dosta široka, čak se i ne poznajemo, to su neki, da kažem, čak više ne ni mladi, ali ljudi progresivne svesti, njima bi nekako, njima bih dao uslove za rad. Njima bi pomogao. Da, i to je vrlo, mislim, da kažem, nije ništa onako metafizički, vrlo je konkretno, znači, dati im to i to. Pa da vidiš kako bi... Saša Popović i Folk Parada nestali za trenok. E, to sam sad upravo, moje sledeće pitanje na to. Ne znam koliko si upućena, verovatno da moraš negde da budeš bar malo načepljen i da čuješ nešto odatle s te strane. Najgluplji tekst u našoj muzici. Slušaj, ne ti kažem, to je, mislim, znaš, mi smo se nekad zezali, mala lezi tu ku mitraljezi, ja ću na te, ne boj se granate, ili moja mala nema prednjih zubi, kad me ljubi, jezikom me ubi. Ali mislim, da ti kažem,
Ili evo, mala moja obri brke svoje, ne možemo ih nositi oboje. Tako je. Recimo, evo, od novosadske ove scene, recimo Nataša Bekvalac ima užasno glupe tekstove. Znači, glupe tekstove ima što se tiče ovako lokala, a ovo, mislim, dovoljno da, da gledate taj Pink, onaj, te, ovaj, tako da vidite. Sve će vam biti jasno. Prilične gluposti. Ajde, možemo povežemo to pitanje, običaj koji te nervira. Da li je to bio naš neki tradicionalni, ili mi smatramo da je to možda tradicionalno, ili nešto što smo uveli, eto tek tako? Pa ne, znaš što, običaji su okej, okay, to je malo imajući sujeverja nekoga, svi smo pomalo sujeverni. Mislim, to forsiranje generalno tih običaja, znaš. Te crkva, te porodica, te država, te bla bla truć, to je malo, malo se preteruje u tome, a obično oni koji to najviše forsiraju, najmanje veruju. Da, ali, na primjer, evo pucanje na svadbama, ono. To je naših baš onako tradicionalnih na što se... Opasan sport, ja sam bio predno 15 godina na svadbi, kad je u seoskoj svadbi bila na prikolici kum, pucao u vazduh i desila se saobraćajka u tom momentu i čovjek je, znači, kako je pao sa te prikolice, znači ono, metak je prošao kroz granje, nije niko povredio, hvala Bogu, ali eto ti primjer da je to jako glupavo. I nema, mislim, nikakvog smisla, to je ta ono kretenska, ratnička tradicija. Pa imamo mi dosta tih stvari. Naših naroda, mislim, koja ne vodi ničemu. Šta se dokazuje to što pucaš? Mislim, šta, kao veći si, veći ti je. Malo veći ti je, da, da, malo, malo spomerene vrednosti. Ono što sam ja tebe da pitan, ste svirali nekada na svadbama? Da, svirali smo dva puta na svadbi. Čak je momak zaprosio devojku na našoj svirci, recimo, i to se desilo. Da, svirali smo dva puta na svadbi, to nisu one svadbe onakve. Jako me ja i ostalo. Sad je bio drugar na svadbi u subotu, pa je to palko pevao, znači ne takve svadbe, nego urbane svadbe. Sećam se ZZ Lokal, to je ekipa iz Amajlije držala, to više nema. Recimo tu je momak teo baš mi da sviram i onda smo zajedno nešto, mi Amajlija smenjivali se, nismo čak ni pevali naše stvari, većinom smo se, totalno je bio session. I to je bila dobra svadba, da. Znači, postoji mogućnost da vas neko angažuje, bože, voći svadbu. Da, i kažem ti, bilo je, još jednom smo svirali nešto baš naše stvari. Čovjek je hteo pola sata, Bruce Lee, mi odsvirali, mlada se izula, bosa, i tako, super. Znači, atmosfera, na nivou. Zemlje i snova. S obzirom da putujete na sve strane. Da. Pa, mislim, zemlja i snova. Socijalistička federativna Jugoslavija je bila jedna od zemalja i snova. Znači, bila je velika, različita, znači, zanimljiva, to uređenje nije bilo loše. Koja imala neku nadu. Da, to je danas manje više, mislim, znači, dve trećine sveta totalno van svih snova, a ovo je jedna trećina gde smo mi negde na dnu, a to mislim na to kao te zapad. Šta ja znam, znači, nekima je tu dobro, nekima nije. Lazite Lečkog ili Kineska četvrt? Kineska četvrt, apsolutno. Zašto? Pa zato što Lazite Lečkog je lepa ulica i kad je krenuli su kafićani prvi deo ulice, krenuli smo to svi podržali. To su čak bili neki, da kažem, uslovno rečeno, urbani i ono artistički kafići. Međutim, naravno, da kao i sve što je lepo kratko traje, sad je to jedna ulica onako prilično... Više podsjeća na Budvansku rivijeru nego na neki novosadski urbani deo. Čast izuzecima, tu naročito mislim na taj deo od koga i počelo, to je taj prvi deo bliže Zmajovine. Koji je ostao takav kakav jeste? Pa ostao je, znaš, ali je uslovno rečeno zaprljanje, znaš, sad i tu ima već svega i svačega i preterana je gužva, znaš, nije to više za čovjeka srednjih godina. Znači, ipak ti preporučuješ Kinesku četvrt? Da, s tim što Kineska četvrt tek treba da pokaže svoje pravo. Verujem i nadamo se da će iskreno pokazati svoje pravo lice u što skorijem vremenu, da. Ali se i mnogi muzičari i ostali ljudi koji se trude oko toga da... Treba onaj društveni centar, treba da se razvije, mislim to je za sad onako jedan smrdljivi mali kutak koji tek treba da mu dodele još malo prostora i da malo se više novca uloži u to. Onda drugo, kako se zove, muzej starih zanata koji ratuje sa gradom, znači treba, dajte, evo, apelujem na grad, dajte čovjeku to, čovjek ima odlične ideje. Da to napravi, da napravi ludilo od cijelu četvrt. Znaš kako to ide. Pa znam kako ide, da. Kao novosađanin, šta je po tebi novosadski? Pa ništa, meni se sviđa što je, bez veze mi je to novosadski. Sviđa mi se što grad raste i sviđa mi se što je sad već tu nekih pola miliona ljudi. Znači, kao kad bude imao 700.000, to može biti za 5-6 godina, onda će biti kao Bolonja. Bolonja je, svi Italijani kažu da je Bolonja idealan grad u Italiji, baš zato što nije ni velik, ni mali, a opet ima sve što treba. Tako da meni se to sviđa kod Novog Sada, što
što ljudi dolaze i dolaze, što nema što stari novosađani, to je bez veze. Znaš, tako da ovaj, u suštini imaš svega i svačega, svih ovo, naglasaka, svih ljudi, ono, i to mi je dobro. Kad završiš svoj radni dan, kreneš lepo na spavanje, o čemu razmišljaš? Da li imaš neki plan, da li praviš planove, ono, crtice, sutra radim to, to, to i to, ili, ili si već ono, kako ustanem pa kako krene dan? Pa znaš kako, ja sam ti ovaj čovjek, muž i otac, tako da ovaj su većina tih planova sada već ni ne biram ja te planove, nego bira. Pretpostavljam da kod tebe nema ono spavam, sad idem lepo u 10, 11 u krevet, pa spavam do ujutru. Pa nema, s tim što znaš kako, ja preko nedelje imam taj neki ovaj kao straight job, a onda ovaj vikendom se divlja, ono, znaš, tako da ovaj, to, tu bude malo problema, znaš, naročito sa, ovaj, sa usklađivanjem. Ovaj. Ali uspeš da nađeš negde ovaj? Pa naravno, naravno, imam ovaj, da kažem, porodicu koja me tu podržava, znaš, tako da čak nekad i klinac koji ima sad 6 godina relja, on ovaj, ide nekad sa mnom na svirka, ovaj, kad svirke nisu jako kasno. A, smatraš da, ovaj, da će negde u skoroj budućnosti možda i on početi da radi ono što radiš, ti je bi volao iskreno da... Pa ne znam šta ti kažem, znaš, u principu, ovaj, znaš, vidim već sada, ovaj, pokazuje neke te umetničke ovaj, sklonosti i to je dobro, ali ovaj, nisam siguran koliko je to pametno u, ovaj, u zemlji u kojoj živimo. E, to sam, baš zato sam i pitao. Ovaj. Ali naravno da ga nećemo sputavati, znaš, ono, treba, znaš, ono što jeste nek bude, pa nek gura do kraja. Da, ili ćeš mu savjeti, možda sine, prvo je nešto sa strane, fakulteti i ostalo, pa za muziku kad... Znaš šta, ni fakulteti nisu ono što su bili kad Toma Nikolić završava ovaj, za par meseci, tako da znaš, nije ni to ključ sreće, znaš, nego ovaj, jednostavno znaš, da nađe sebe pa da gura to maksimalno. Evo i stigli smo do posljednjeg pitanja, tvoja poruka onome koji te sada slušaju. Pa ništa ljudi, ovaj, ne dajte se, ono, slušajte malo više Bruce Lee-a i sličnih bendova, pravite bend ako vam se pravi, ako ne, ako mislite da treba da bežite, da ovde bežite, ako treba da ostanete, ostanite. To je to. Da. Ja bih ti se Slavko zahvalio na ovom gostovanju. Imamo sad priliku da pozovemo ljude ovog vikenda, da imate neku svirku, da ljudi mogu sada da vas čuju. Ovaj vikend imamo pauzu, a onda, ovaj, onda imamo tamo Bačka Palanka, pa ono, spomenuo sam ti ovaj, Sisak, Zagreb, Šibenik, Split, tako da, možete želim, s nama. Želim vam svu sreću dalje i nadam se da ćemo se uskoro videti opet. Da, evo, mogu da izreklamiram Sivac, to je festival akustične muzike 30. novembar, nije baš skoro, ali ovaj, tu ćemo da u nekom triju nastupimo, pošto su uslovi mora biti akustično. Prijavite se, bendovi Sivac, Famous. Eto, mi pozivamo ljude da se prijave tamo, a pozivamo da se prijave ljudi u učešće u emisiji tvojih 5 minuta. Invoditelj@gmail.com, pošaljite svoje podatke, naša koleginica Mimi koja ovdje će vas kontaktirati, vjerojatno možda i Pavle, vidjet ćemo. Ostanite dalje na Talas Imin Radija jer od 13 časova sledi emisija Inbox, Sonja i Dragan su sa vama. Reci ko si. Šta voliš? Gde izlaziš? Šta baš i ne voliš? Kako te zovu? Koja li ti skrupa? Imaš 5 minuta. Tvojih 5 minuta slave. Sredom od 12 do 13 časova. Tvojih 5 minuta. Zgugnarijaš bre. Prijavi se na invoditelj@gmail.com.